U Mostaru sam voleo neku Svetlanu jedne jeseni. Jao, kad bi znao sa kim sada spava, ne bi joj glava, ne bi joj glava. Jao, kad bi sad znao ko je ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Jao, kad bi znao ko to u meni bere kajsije još nedozrele. Govorio sam joj, ti si derište, ti si balavica, sve sam joj govorio. I plakala je na moje ruke, na moje reči. Govorio sam joj, ti si anđeo, ti si đavo, telo ti zdravo, što se praviš svetica. A padale su sunoć neke modre kiše nad Mostarom. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo. Pitala me je imam li brata, šta studiram, jesam li Hrvat, volim li Rilkea. Sve me je pitala. Pitala me je da li bih mogao sa svakim tako, sačuvaj Bože, da li je volim, tiho je pitala. A padale su nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini. Ali nije htjela to da čini ili nije htjela ili nije smela, vrag bi joj znao. Jesen. Ta mrtva jesen na oknima, njene oči, ptica, njena bedra, srna. Imala je mladež. Mladež je imala, ne smijem da kažem. Imala je mladež mali, ljubičasti. Ili mi se čini. Pitala me da li sam Hrvat, imam li devojku, volim li Rilkea, sve me je pitala. A na oknu su ko božićni zvončići moga detinjstva zvonile kapi i noćna pesma tekla tihano kroz donju mahalu. Ej, Sulejmana othranila majka. Ona je prostrla svoje godine po parketu. Njene su usne bile puno kao zrele breskve. Njene su dojke bile tople kao mali psići. Govorio sam joj da je glupava, da se pravi važna. Svetlana, Svetlana, znaš li ti da je atomski vejk, de Gaulle, Gagarin i koje štarije? Sve sam joj govorio. Ona je plakala. Ona je plakala. Vodio sam je po Kujundžiluku, po Aštinicama. Svuda sam je vodio. U pećine je skrivao, na čardak je nosio. Pod mostovima se igrali žmurke, Neretva, Ždrebica. Pod starim mostom Crnjanskog je govorio. Što je divan, šaputala je, što je divan. Kolena joj crtao u vlažnom pesku. Smejala se tako vedro, tako nevino, po prvi Ljiljani. U džamije je vodio. Karadžozbeg mrtav, premrtav pod teškim turbetom. Na grob Šantićev cveće je odnijela. Malo je plakala, kao i sve žene. Svuda sam je vodio. Sada je ovo leto, sad sam sasvim drugi. Pišem neke pesme, u jednom lislu pola stupca za Peru Zubca i ništa više. A padale su svu noć nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, ali nije htjela to da čini. Nije htjela ili nije smela, vrag bi joj znao. Ni ono nebo, ni ono oblačje, ni one krovove, bledunjavo sunce, izgladnelog dečaka nad Mostarom ne umem zaboraviti. Ni njenu kosu, njen mali jezik kao jagoda, njen smeh što je umeo zaboleti kao kletva, onu molitvu u kapeli na Bijelom bregu. Bog je veliki, govorila je, nadživeće nas, ni one teške, modre kiše. O jesen, besplodna, njena jesen. Govorila je o filmovima, o James Deanu, sve je govorila. Malo tužno, malo plačljivo o Karenjini. Govorila je Clyde Griffiths, ne bi umeo ni mrava zgaziti. Smejao sam se. On je ubica, ti si dete. Ni one ulice, one prodavnice posljednjeg izdanja, oslobođenja, ni ono grožđe polusvelo u izlozima, ne umem da zaboravim. Onu besplodnu gorku jesen nad Mostarom. One kiše, ljubila me po cele noći, grlila me i ništa više, majke mi, ništa drugo nismo. Poslije su opet bila leta.
Poslije su opet bile kiše. Jedno malo pismo iz Ljubljane. Otkuda tamo? Ni ono lišće po trotoarima, ni one dane. Ja više ne mogu. Ja više ne umem izbrisati. Pišite mi. Pita me šta radim, kako živim. Imam li devojku? Da li kad pomislim na nju, na onu jesen, na one kiše? Ona je i sad, kaže, ista, pune se Bogom, potpuno ista. Da joj verujem, da se smejem. Davno sam prokleo Hrista, a i do nje mi baš nije stalo. Klela se, ne klela, mora se tako, ne vrede laži. Govorio sam joj o Lermontovu, o Šagalu. Sve sam joj govorio. Vukla je sa sobom neku staru Cvajgovu knjigu, čitala popodne. U kosu je bilo zapreteno leto, žutilo sunca, malo mora. Prve joj noći i koža bila malo slana. Ribe zaspale u njenoj krvi. Smejali smo se dečacima što skaču s mosta za cigarete. Smejali se jer nije leto, a oni skaču. Baš su deca. Govorila je, mogu umriti, mogu dobiti upalu pluća. Onda su dolazile njene ćutnje, duge, preduge. Mogao sam slobodno misliti o svemu, razbistriti Spinozu. Sate i sate mogao sam komotno gledati druge, bacati oblutke dole niz stenje. Mogao sam sasvim otići nekud, otići daleko. Mogao sam umreti onako u njenom krilu, samlji od sviju. Mogao sam se pretvoriti u pticu, u vodu, u stenu. Sve sam mogao. Prste je imala dugačke, krhke, beskrvne, a hitre. Igrali smo se bubamara i skrivalice. Svetlana izađe, eto te pod stenom. Nisam valjda čorav, nisam ja blesav, hajde, šta kaniš? Dobit ćeš batine. Kad je ona tražila, mogao sam pobeći u samu reku, našla bi me. Namiriše me, kaže odmah, pozna me dobro. Nisam joj nikad verovao. Valjda je stalno čurila kroz prste. Volela je kestenje. Kupili smo ga po rondovu, nosila ga u sobu, vešala okončiće. Volela je ruže, one jesenje. Ja sam joj donosio. Kad svenu, stavljala ih je u neku kutiju. Pitao sam je šta misli o ovom svetu, veruje li u komunizam. Da li bi se menjala za Natašu u Rostovu? Svašta sam je pitao. Ponekad glupo, znam ja to i tekako. Pitao sam je da li bi voljela malog sina, recimo plavog. Skakala je od ushićenja. Hoće. Onda najednom padala je u neke tuge ko mrtvo voće. Ne sme i ne sme. Vidi ti njega. Kao da je ona pala s Jupitera. Ko je to, recimo, Zubac Pera, pa da baš on, a ne neko drugi, taman posla kao da je on u najmanju ruku Brando ili takvi. Govorio sam joj, ti si glupa, ti si pametna, ti si đavo, ti si anđeo. Sve sam joj govorio. Ništa mi nije verovalo. Vi ste muškarci rođeni lažovi, vi ste hulje, svašta je govorila. A padale su nad Mostarom neke modre kiše. Stvarno sam voleo tu Svetlanu, jedne jeseni. Jao, kad bih znao sa kim sada spava, ne bi mu glava. Jao, kad bih znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi. Jao, kad bih znao ko to u meni bere kajsije, još nedozrelo.